Među Belanda i... Šta? Ajmo poretenje? Ogromna zemlja. Pa manje vrlo sad. Ima 600 Srba nekih ili Hrvata ili sve. 639. Znači, standard do jaja. Ljudi malo zekla. Po onom indeksu. Stiler, ovo je video zapis. Maš pičini materijalno onako koja. Ova se... Evo mogu dirati, bre. Ojo, moju. Ne, Da li šnegro? imam braše. Ne spojila. Znam kako je. Eto paralelno. Ma ne, bre, ovo je čisto zapis jednog našeg druženja. Da mi nastavimo, bre. Ajde, bre. Ja sam se ispolivala. Samo opušteno. Dok je ove flaše ovde. Pa zato što je bacilo dole obe flaše. Ha? Imam gigabajt. Plus ovaj su telefona internet, znaš. Ja ću biti fotograf. Uzeti neći ove balave maramiće. Umije ko ne snimaš, ba meni zanimljivije ova Ivana, brate, nas sve kad se nađemo, bre. To je haos, da? Gdje? Pa, kada mi igrali ingringraja. Ajmo koje oči. Ajmo, ajmo koje oči. Ha? Šta Hvala ti koje oči? A ne mogu, brate, moram slabo da mi bude. Niko. 5 za 9. Sve sebe soma.